Jelena Riznić ima 25 godina. Magistrirala je sociologiju i doktorant je na Filozofskom fakultetu. Tokom svog rada na SOS telefonu Autonomnog ženskog centra, Jelena se susrela sa slučajevima različitih oblika nasilja o kojima su joj žrtve govorile direktno. Sve više žena i devojaka javljaju joj se i na društvenim mrežama kako bi razgovarale sa njom i potražile pomoć. Tako je i počela ženska solidarnost. Koliko su ove mlade žene odlučne, poslednji put su pokazale u protestima zbog objavljivanja intervjua sa višestrukim silovateljem. Imaju svoj cilj, ali za razliku od mnogih, znaju i način. A dobro, ali koji je pravi onda stvarno razmak u životu od, kad imaš 25 godina, od realnosti? 20 su najdalje na svetu od realnosti, čini mi se. Baš nekako često pričam sa ljudima o tome i nekako svi mi kažu bit će bolje od 30. I bit će mnogo lakše od 30. A pritom ja verujem da je meni već sad malo lakše nego mnogim ljudima mojim godinama, zato što sam imala tu sreću da relativno rano shvatim šta želim u životu, u smislu čime da se bavim, šta hoću, koji su mi ciljevi i slično, što ne bi moralo da se desi, najčešće se ne dešava i nekako, ali i tako je teško i još je teže i bit će sve teže, čini mi se, zbog vremena koje su užasno nestabilna. Vidiš, ima smisla to što govoriš o tome kako je 25 godina trenutak kad ne mora čovek da zna tačno šta želi u životu i možda pola planete u ovom momentu tvoje generacije još nije sigurno kako će mu život izgledati. A to što si ti otkrila si na jedan ipak surov način. Da, to je tačno, da. Mislim, si se nekad pitala da nisi imala lično iskustvo, da li bi ovo čime se trenutno baviš bio tvoj poziv? A zato ono kad kažu kao neke stvari vas učine jačim, to apsolutno nije tačno. Prosto bih voljela da nekako ja kad razmišljam kao o budućnosti to imam sestričinu koja ima 5 godina, kao možda jednog dana ako ja budem imala ćerku i slično, nekako bih baš jako voljela da hrabrost uče na mnogo lakši način, a dok im je spokoj zagarantovan. I nekako za to, kad razmišljam kao zašto se borim, u konačnici borim se za to. I ne čine vas mnoge stvari jačim, čine vas osjetljivijim u tom smislu, ali zapravo na kraju shvatite da je za ranjivost i za osjetljivost potrebna najveća snaga. Nekako svi mi sa svih strana stalno glumimo da smo iznad situacije. I to je, čini mi se, bilo najvažnije u vezi sa našim protestima i sa stvarima koje su se dešavale. Zato što smo nekako stalno želeli da stavimo do znanja da su emocije u redu. One ne moraju biti činjenica u onom smislu, to kako se mi osjećamo, to je baš tako i nikako drugačije. Ali jesu mnogo važne i jeste važno da kada se borimo protiv nekih stvari, zaista jasno kažemo kako se osjećamo tim povodom i to nas ne čini slabijim. I to čini mi se bila kvalitativna razlika između naših protesta i mnogih drugih protesta, jer mi se borimo za čist vazduh, za naše reke, za naše stanove, za našu, ne znam, državu, za sistem, za živote i stalno ne dozvoljavamo da se naše emocije vide. Zato što smo mi nekako kao iznad situacije, a nismo, jer nas situacija guši. U doslovnom smislu guši nas. I nekako ja sam odlučila u nekom trenutku da prosto nemam čega da se stidim u tom smislu. Meni nije sramota ni da zaplačem, ni da u javnosti, ni da nekako mislim da je to sve naša snaga, ni da se smejem, ni da... Pa da, ali vidi, nije mi prvi put da razgovaram sa mladim ljudima koji mi kažu ovo sad što mi ti potvrđuješ, a to je da je važno pokazati emocije. Ja se sada pitam, nije mala razlika između tvojih i mojih godina, ali u moje vreme nije bilo sramota plakati, bez obzira šta vi mislite o nama. Sve najbolje rade. Pa ne o mojoj generaciji, o tvojim roditeljima. Slabost je uvek bila, kako da kažem, slična.
ali mi smo izražavali emocije. I mi se toga nismo stideli. Pa evo sad pitam, kad se desilo? Kad se dogodilo da emocije ne budu, da se stidite svojih emocija, da u stvari niste spremni da ih pokažete jer znate da ćete biti žigosani, ismejani i... Mislim da to suštinski jeste povezano sa prirodom ovog sistema u kom živimo, u smislu da sve što se radi mora da ima neku upotrebnu vrednost, pa tako i emocije. I vi stalno, imala sam, kažem, tu neku relativnu sreću da posao kojim se ja bavim inače nije zahtevao te stvari, dakle da ja sad moram da kažem kako se odlično snalazim u visoko stresnim situacijama i kako, mislim, to su sve fraze koje mi onako prepisujemo sa interneta za CV-eve i kao, a sa druge strane znamo da nije istina. Dakle, nekako sistem je... Dakle, u CV-u je potrebno da postoji ta rečenica da bi imala prednost. Varijacija na temu, da vi prosto pokažete da koliko god da vas jaki vetrovi lome, vi ostajete dosledni tome, možete da, ne znam, radite 20 sati dnevno i kao super je da nemate odmora i što je manje odmora, što je manje pokazivanja slabosti, to je veća vaša upotrebna vrijednost i slično. Mislim da nam je to sistem uradio to da prosto mi šta god da radimo moramo nekako da unovčimo i mora da bude naša kao upotrebna vrijednost kao pojedinaca u sistemu mora da bude maksimalna da bismo mogli da istrajemo. I onda su u tom smislu emocije i to, ali ne samo emocije, dakle kad kažemo to kao nekakva slabost ili ranjivost i slično, mislim da tu postoji jedna razlika možda, čini mi se, između vaših generacija i naših, to što mi stalno naglašavamo to, opet kad kažem mi, mislim pre svega na taj kolektiv u kom sam ja, ženska solidarnost i slično, da mi možemo da transformišemo te stvari. Postoje neke stvari u životu koje su nepromenljive, ali traume, neka ružna osjećanja i slično to nisu. I zapravo stalno možemo da ih pretvaramo u nešto što je dobro za druge i ako želimo to i ako želimo da radimo na tome, ako želimo da se borimo za neke stvari i slično, tako da... Dobro, pa zašto se bori u stvari solidarnost? Ja to znam, a znaju možda i gledaoci koji ovo gledaju, ali je li ta vaša solidarnost nešto drugo od onoga što je nuđeno do sada? A ružno mi je da ti postavim na ovaj način to pitanje, zato što je reč o nasilju i borbi protiv nasilja i ja duboko verujem u to da ne postoji rečnik koji bi trebao da bude ovako krut kada se priča o tome, zato što je nasilje nešto što je toliko intimno i toliko nas boli da mi je teško da nekim administrativnim jezikom govorim o tome kako se boriti protiv nasilja. Lično smatram da je najvažnije pričati najiskrenije o tome. Jeste, da. I da to onda kod nas izaziva neku vrstu empatije. Jer kad god čujemo neki pokret ili neke zahteve ili spisak zahteva, ljudi koji su masovno, ovde su svi na neki način preživeli nasilje, cijela ova zemlja, svi stanovnici ove zemlje u nekom momentu u zadnjih 30 godina, oni dižu ruke. Jer to osjećaju kao evo još jedna u nizu organizacija koja će na meni, mojoj patnji praviti neke političke poene. Kako se ti s time, kako s tim izlaziš na kraj? Sigurna sam da ti to ljudi poneki kažu i da... Mislim da je malo teže to govoriti o ženskoj solidarnosti, zato što smo mi neformalni kolektiv, dakle svi funkcionišemo po volonterskom sistemu, sve mi imamo sa strane poslove, fakultete, živote van toga, a onda radimo toliko toga što bi bio celodnevni posao zapravo. I sad, glupo je da kažem besplatno i da se sad time nešto posebno hvalim. Ja mislim da mnoge stvari koje se rade u vezi sa ovim moraju da budu, treba da budu plaćene, treba da budu prepoznate u sistemu kao važne. Ali nekako naša politička odluka je bila da mi ne idemo tim putem. Da prosto možemo da imamo, jer onda kada vi zavisite od nekih stvari, od nekih donatora, od ovog onoga, mnogo vam je teže da pošaljete određenu poruku, mnogo vam je teže da komunicirate neke stavove i stvari koje mislite ili ne mislite. I naša odluka je bila da se time prosto ne bavimo i nekako je bilo zanimljivo to da kada su bili protesti, kada se sve dešavalo, bilo je tih nekih priča da smo strani plaćenici i slično. Čak i ne mislim na to, čak mislim baš na neki ljudi koji su
koji ne misle da ste strani plaćenici, koji zaista misle da je to strašno, da više mora da se sa tim prekine. I kao da smo hteli, kao da ljudi više razmišljaju o tome, nemojte mi više o tome pričati, neću to više ni da slušam, ne mogu to više ni da slušam, toga mi je preko glave. Kao da je to nekako bila poruka. Ne ono kao vi ste strani plaćenici, pa tamo neka druga politička opcija, pa nešto ima protiv vas. Ne na taj način, čak suprotno. Čak oni koji misle drugačije od vladajuće opcije. Pa mislim, može nekome da bude preko glave, jer evo, baš smo zapravo pričali nešto juče ili prekjuče, kako smo sve konstantno umorne, zato što zapravo živimo u sistemu u kom toliko ništa ne funkcioniše, da mi u svakom trenutku mnogo je važna kritika javnosti, pritisak javnosti za sve. I to se odnosi i na nasilje, to se odnosi i na rad sudova, to se odnosi i na rad policije, i na rad, ne znam, vodovoda i na sve ikada. I onda prosto u sve moramo da budemo lično involvirani, ali stvar je u tome da dok je nama nekih tema preko glave i možda možemo da se iz njih isključimo tako što ćemo da isključimo TV ili internet i slično, nekim ženama je preko glave zato što umiru. Ili prosto žive u nasilju i u životu koji nije dostojan žena i devojčica. I nekako ja sam negde donela tu odluku, ovo je sad lično moje u tom smislu, zato što sam ja nekako izlazila sa različitim stvarima koje su lične i slično, zato što znam da i radeći na SOS telefonu i razgovarajući sa ženama i dok sam ja prolazila kroz različite stvari, jako bih voljela da sam ja imala nekoga ko mi je govorio desit će se to, osjećat ćeš se tako, proživljavat ćeš to, padat će ti na pamet različite stvari. Jako bih voljela da sam imala tu neku osobu koja će prosto samo sve ono što ja znam u teoriji samo reći jezikom koji bi meni u tom trenutku bio lakši da nekako prevalim i da stvarim. Tako da u suštini ja ne mogu prosto da nekoga nateram da nas podržava i da se bavi ovim temama. Mogu samo da učitavam najbolje namere i da se nadam da će nekoga pogoditi sve ovo na način na koji treba da ga pogodi. Da će mu se prosto urezati u mozak i u stomak i u sećanje zauvek da je pre 2 meseca ubijena 2-godišnja devojčica i da mi sad svi živimo nekim normalnim životima, a nje više nema. Mislim, to je, i ona je samo jedna u nizu. Tako da prosto ne mogu, nekome preko glave i to je potpuno razumljivo i meni je preko glave mnogo toga, ali ako se mi u ovom trenutku ne bavimo time, moje pitanje je ko će. Mislim, ja ne znam. To ne znači da ja sebi dajem na ne znam kakvom značaju, to samo znači da mislim da je ovo ona tačka pucanja u istoriji, da prosto moramo nešto tim povodom da radimo. Kako se osjećaš kad ti neko kaže dosta mi je tih feminističkih ideja? Kako se osjećam? Pa ovako. Da. Smejem se od srca. Hoću te pitam koliko smo mi u stvari kao društvo zarobljeni u nekim floskulama koje čak nisu ni ovo vremenske, nego pripadaju nekim vekovima unazad. Oslanjaju se više na neko znanje koje je sad postalo i poluznanje i zaustavljeno još pre 30 godina. Ono znanje iz naših osnovnih škola i srednjih škola. Pa ne znam, ja nekako uvek kažem... I ko time manipuliše? Da, zapravo sam relativno skoro baš nešto pisala o tome koliko bi sve bilo drugačije kada bismo mi učile svoju istoriju. Govorim o ženskom rodu zato što toliko stvari iz ženske istorije mi nikada ne naučimo, nikada nam se ne kaže i onda logično da nam borba ne bude onaj logičan odgovor na stvari koje se dešavaju, a trebalo bi da bude. Jer kada bismo zapravo mnogo više naglašavali da su žene bile te koje su se borile i protiv ograđivanja u Engleskoj u 16. veku i koje su započele marš na Versaj i koje su učestvovali u svim mogućim revolucijama i koje su se borile, naše bake su se borile za nas od 41. do 45. i mnogo pre toga i mnogo nakon toga. Prosto kada bismo sve to znali, onda bi nam najlogičniji odgovor bio borba. I onda feminizam ne bi bio nešto što je kao udarna, ne znam, srpsko tkivo, krv i tlo, nego su feministkinje nastavljačice tradicije, zato što je ženska tradicija borba. Mislim, šta su drugo radile naše bake, pa i kroz one poslednje ratove? Šta su drugo radile kroz ceo prošli vek i ovaj vek, nego
vodile ratove u svojim domovima i preživljavale i održavale domaćinstva, a van toga se borile i na frontu. A koliko smo mi kao žene tome doprineli? Našem statusu, našem položaju? U dobrom ili lošem smislu? U svakom. U dobrom smislu sve što imamo posljedica je toga što smo se mi borile. Apsolutno. To nekako mogu krvlje da potpišem da nekako sve što imamo. Mi na kraju krajeva možemo to da vidimo i u najskorijoj istoriji. Ove godine je 20 godina od donošenja zakona o nasilju u porodici, prepoznavanju nasilja u porodici kao krivičnog dela. Pre toga to je bilo remećenje javnog reda i mira. Što se kaže, oni su se malo pobili i onda smo ih kaznili oboje. I čak i u toj kao bližoj istoriji vidimo da su to izborile neke žene koje su bile mnogo uporne, mnogo glasne, kada su im isto tako govorili dosadne ste, vi ste ovako, vi ste onako. To se sećam zato što sam svedok tih vremena i znam koje su to žene. Tako je, da. I sve pre toga na kraju krajeva, i pravo glasa i prosto i pravo da odemo i na porodiljsko i da biramo da li ćemo biti ili nećemo biti mame, sve što imamo ili nemamo, sve su to neke žene uradile. A ono u lošem smislu? U lošem smislu vrlo često jeste kad postoji prihvatanje tog statusa i prihvatanje vrednosti koje su suštinski loše za žene kao društvenu grupu. Pa evo na kraju krajeva na javnom servisu smo relativno skoro slušali to prava dama mora da se skloni iz kuće, onda iz sobe kada gospodin gleda utakmicu jer tu njoj nije mesto i slično. Ali ja nikada ne upirem prstom u žene nego u one koji imaju više moći, kojima te vrednosti odgovaraju. Mislim, nekako, naravno da sam ljuta i povređena zato što od žena očekujem više. U smislu, prosto znam kako se osjećaš, znam zato što ste preživljavali te stvari kao ja, ali i dalje mogu samo da se nadam najboljim, da radimo ono što mislim da treba da se radi, da se nadam da će moja poruka i stvari koje radimo stići i do nje. Ono što ti stvarno radiš je lavovski posao. Pod jedan, ti si neka divna jedna mlada osoba koja je, pa kako da kažem, ceo život vredna. Znaš, mi tako roditelji volimo da imamo decu koja su ceo život vredni i baš imam dete rođeno poraslo. To si ti. To sam čula više puta, da. Evo moje dete, brate, šta da ti kažem, čim sam je rodila, ona je već porasla. Da. Pa kako izgleda profil jedne devojke u Srbiji koja kad je rođena, ona je već bila matora? Imam jedan fun fact za to, a to je da se sad moji roditelji često šale jer sam rođena naopako. Imala zbog toga dosta problema i mislim na rođenju. Mama takođe sa mnom, to su prve traume u porodilištu i slično. Ali se šale zato što kao pa sve je bilo jasno da ćeš biti ovakva. Uvek je ona htjela kako ona hoće i to prosto ništa ne može kako treba. Ali da, mislim da su neke stvari bile lakše za komunikaciju s mamom i tatom u smislu prihvatanja čak i stvari koje ne razumeju do kraja i koje im se čine i opasno i nesigurno za mene i kao to je teži put i slično, baš zato što sam bila mali odlikaš u mnogim drugim stvarima. Ali nekako i to i u meni to bio neki balans jer dok sa jedne strane to jako volim da učim, da radim stvari, da se bavim naukom od uvek i slično, s druge strane to kao volim da ne mogu da ćutim. Jednom kad nađeš taj glas u sebi, prosto više nikad ne možeš da ućutiš. I sa druge strane osjećam ogromnu dužnost, zato što ja sam se relativno rano upoznala sa feminizmom, sa feminističkom teorijom i nadam se doktorirat ću na temi koja se direktno tiče stvari koje se i bavimo aktivizmu, a to je seksualno nasilje na univerzitetu. I nekako osjećam dužnost da vratim to nešto ženama, ono što meni one stalno daju u smislu te sigurnosti. Šta ti govore žene? Znam da te kontaktiraju, znam da ti pišu, znam da ti čak pre tebi nego bilo kome drugom. Iako je ovde uvreženo mišljenje da mlada je, ne zna, život je pred njom, ne može ona to da proceni, možda je bolje da se obratim nekom drugom ako sam već smogla snage. Šta ti pišu? Znači, ipak si našla put. Pa jesam, da, ali mislim da to prvo zbog onog što sam spomenula, to što ja vrlo otvoreno govorim o nekim stvarima, koliko je meni prijatno u različitim situacijama,
o stvarima sa kojim sam se ja borila i kako se sad osjećam tim povodom i slično. A mislim stvarno kako se inače sad osjećaš s obzirom na to da ta pravno priča koju si ti iznala javno vezano za uznemiravanje u Petnici svojevremeno kada si bila devojčica i shvatam da se o tome više i ne govori, što podrazumeva da ne postoji nikakav postupak? Kako se osjećam? Pa to je, mislim, to nije nešto što kao bude pa prođe i više se nikad ne vrati i bude ono. Pogotovo zato što je Petnica bila jedna, kada je izašla u javnost, je bila jedna Pandorina kutija koja je otvorena, jer to nije bila jedna stvar. I na kraju krajeva ja kada sam pisala o tome, i to je jedan od razloga zašto sam pisala o tome, zato što su se u tom trenutku svi fokusirali na taj jedan događaj i kao ako očistimo taj mali kukolj koji je tu bio, onda će sve biti kao ranije, a tu ništa nije valjalo. I zapravo sam nekako osjećala dužnost prema tim nekim devojčicama koje su tamo i koje su mi se javljale u tom periodu, da prosto kažem koliko je važno da govorimo o cijelom sistemu i kako nam se desila Petnica. To je u stvari bila suština. I to je ono što je meni mnogo pomoglo. Ja kad kažem feminizam mi je spasio život, to zvuči možda patetično, ali ja to stvarno mislim. Jer različite stvari koje su se dogodile nekako mogu da stavim u kontekst i da znam da sve se mi na kraju nekako osjećamo samo u svojim glavama i sve mi moramo da prođemo sami kroz to i da damo značenje stvarima koje su se desile, ali u kolektivima, u deljenju sa drugim ljudima, pre svega sa drugim ženama koje razumeju to, osjećaju, to nekako dobije neko značenje, možemo da kontekstualizujemo, možemo da razumemo kako je do toga došlo i možemo da pravimo, što je najvažnije, strategije šta dalje. Pa da si ti neko onda? Mislim... Da sam ja neko... Ma ne, mislim, ti ćeš sigurno biti neko, ja glasam za tebe, tako da me briga. Ali evo, nemoj da izneveriš moje očekivanje, nemoj i ti. Ali da si ti neko? Pa, mislim da bi onda definitivno bilo mnogo manje nasilja, mnogo bi se više govorilo o tome i definitivno bismo morali o tome da učimo stalno i definitivno bismo imale prostora da govorimo o sebi, ništa bez nas u naše ime. Tako da sam ja neko, definitivno bi to bila onaj kredo u kojem bih verovala i za koje bih se zalagala. Da bi bila predsjednik države? Joj. Pa mislim da ne. Mislim da ne. Zavisi kao u kojim okolnostima i slično. A nije da ne razmišljaš, dobro. Onda ćemo to da ostavimo za posle 30. Ne, baš nije da ne razmišljam. Više razmišljam kao ja ne bih, definitivno ja ne volim na taj način da radim stvari. Ali ono što definitivno mislim da treba, mislim, mora neko naš da bude u svemu tome da bismo mogle da prosto menjamo stvari. Ali mislim da je mnogo važno da imamo kao neku široku lepezu političkog života, u smislu ne samo stranke i ne samo to, nego prosto stranke, društveni pokreti koji su jaki, tako neko ja zamišljam i kada učimo o pokretima u prošlosti, kao postoje ti pokreti koji su bili strah i trepet, kao nešto, oni izađu na ulice i budu radikalni i pomeraju granice i nešto se menja. Tako da mnogo više zapravo polažem nadu u to, da ćemo prosto moći da gradimo te pokrete. Dakle, možda predsjednika, ali kao neko ko pripada pokretu. Sve smo se dogovorili. Glasam. Imaš jedan glas 100% za početak, pa nije malo. Pa dobro, jedan po jedan pogača. To ti kažem.